Najvažnije teme iz današnje štampe komentariše profesor na Pravnom fakultetu u Novom Sadu, Bojan Pajtić i gost Novog dana i hvala vam na tome. I nema šta, jedna je tema o kojoj se govori i jedna je tema, vi dolazite sad iz Novog Sada i šta vidite u Novom Sadu, o čemu se govori, šta se osjeća? Mislim i na ženu, to je nekako izvučeno kao light motiv kad se kaže svi smo mi pod nastrešnicom. Šta je ono što iz Novog Sada stiže? Je li to bes ili očaj? Pa uvek čini mi se kod ovakvih tragedija su tuga i očaj nešto što prethodi besu i gnevu. Mislim, kao prirodna psihološka posljedica, još uvek su ljudi ožalošćeni, još uvek su ljudi u šoku, zato što je zaista to moglo, zvuči više kao otrcana paza, svakom da se dogodi. Dakle, to je nešto što je, to je zgrada kroz koju su manje više svi Novosađani prolazili, odlazili, putovali, svakom se moglo dogoditi, svačijem detetu se moglo dogoditi tako nešto i to je jedna uzaludna smrt koja je šokirala ljude baš zbog svoje banalnosti, baš zbog toga što ne samo da je nepotrebna, ajde, svaka smrt je nepotrebna, a ne možemo ni govoriti u tim kategorijama, nego je očigledno da je posljedica korupcije, bahatosti, neznanja i konačno tu tugu i taj sutra gnev koji će sigurno kao prirodna posljedica da iznikne iz svega ovoga, prati jedno saznanje, jedna spoznaja da niko više nije siguran i da nigde manje više nismo sigurni, jer je ovo bilo posljednje mjesto gde biste očekivali da bi vam se dogodila nesreća. Dakle, ovo je bilo mjesto gde se zaklanjate od sunca, zaklanjate od kiše, a ne mjesto gde očekujete da vam se može dogoditi nešto loše. Smrt. I danas, s naslovne strane, dobar deo novina se bavi pa pojedinačnim tragedijama, porodicama, onih koji su poginuli, ali recimo danas i Nova postavljaju pitanje odgovornosti. Evo i vaša izjava je na naslovnoj strani Nove, dali ste juče, gde kažete da istraga koja je počela tako da aktuelna vlada još nije podnela ostavku i unapred osuđena za neuspeh. I sad, ako je osuđena na neuspeh, to znači šta? Pitaću vas poslije ostavci vlade, ali šta je onda domet te istrage? Šta je domet, šta je neuspeh? Dakle, policija je tako potpuno podređena vladi. Tužilaštvo nije nezavisno, nego samo samostalno. Dakle, na neki način opet podređeno je tako izvršnoj vlasti. I vi sad očekujete da će policija i tužilaštvo, dok je Vučević na čelu vlade, da ispituju objektivnu odgovornost onih koji su zaista odgovorni za nesreću. Je li to zbog Vučevića? Mislite da to što je on bio gradonačelnik? Ne samo zbog Vučevića, nego i zbog Vesića, i zbog Momirovića, i konačno zbog Vučića, i zbog njegovog okruženja. Jer očigledno da se radilo o visokoj korupciji, da je to posljedica. Čuli smo gospodina Đajića, čuli smo kolika je nebriga bila, čuli smo da se ukazivalo da ta nesrećnica nije jednostavno dovoljno obezbeđena. Čuli smo da je preopterećena i da niko na to nije reagovao. Čuli smo svedočanstva građana koji su govorili da su se vidjeli pukotine danima pre toga, dakle ukazivali na problem koji evidentno postoji i ništa se nije preduzelo. Pa evo, Ana Brnabić juče kaže da je struka kriva. Pa sad, da li struka od 64. ili 2024. Pa teško da je struka kriva. Znate kako kod nas funkcioniše taj koruptivni sistem Srpske napredne stranke? Od 7,4 milijarde evra javnih nabavki u toku prošle godine, 7,2 milijarde, znači praktično sve je potrošeno mimo zakona o javnim nabavkama. Zašto? Zato što se posao daje konzorcijima ruskih ili kineskih firmi, to bože zbog prijateljskih odnosa. Niko od nas nije video ni ruskog zidara, ni kineskog zidara, ili bar ja nisam vidio ni jednog fizičkog radnika ko da govori ruski ili kineski. Dakle, te ruski i kineski firme posle samo ustupaju posao kao podizvođače, angažuju naprednjačke firme i tu se više ne uzima 30%, nego 300% nepregledna količina novca koja se oduzima. Dakle, to je jedna bezobalna pljačka gde se ti aranžmani, naravno, kao zbog kineskih ili ruskih partnera proglašavaju za poslovne tajne, a biraju se ruski i kineski partneri zato što njima odlično dođe da zarade kao posrednici u takvim poslovima, a kod njih ne važe oni standardi transparentnosti koji važe, recimo, u nekih od nekih zapadnih firmi, odnosno u zapadnim državama, i vi na kraju dana imate ovako
urađen posao gde sigurno nije struka iz 64. kriva, dakle da je struka iz 64. kriva, odavno bi se srušila ta nadstrešnica, nego se ta nadstrešnica srušila usred rekonstrukcije i nakon dve rekonstrukcije. Poenta je u tome da se više ovde ništa ne pita struka, niti struku iko uvažava. Ovde se radi samo o igri velike količine novca, gde je konačno ta korupcija počela da ubija ljude i pitanje je gde će se to završiti. I sad nam, kada odete na aerodrom, evo vam primjer, dakle, ajde da se ne držimo železničke stanice, idemo na aerodrom Nikola Tesla. Oni su rekonstruisali aerodrom i kogod je putovao nakon prve kiše. Da prokišnjava. Znao je, video je da prokišnjava taj, da prokišnjava aerodrom koji je upravo rekonstruisan. Sve je to tako, znači, drži vodu dok majstori vodu. Sve je to tako u Srbiji za vreme Srpske napredne stranke, jer se navodno potroši na nešto 65 miliona evra, kao što je rečeno da je potrošeno na glavnu železničku stanicu, a vi ne vidite ni 5 miliona evra gde je potrošeno. Ukradu se desetine miliona evra, više ne uzimaju 30% kao što su uzimali na početku vlasti, gde, što je bila užasna pljačka, i 1% užasna pljačka, ne 30%, sad se uzima 300, 400, 500%, i to je nepodnošljivo, i to na kraju dana vidimo nosi sa sobom ogromne rizike. Da, vi kažete uloženo je eventualno 15 miliona, to jest, realno je uloženo 15 miliona, eto da je razlika od 50 miliona. Je li to vaša procena, je li to podatak koji imate ili je vaša procena kad odete na železničku stanicu? Sad sam vidio na vašim vestima upravnika Urgentnog centra Vojvodine. Sećam se kad je Urgentni centar Vojvodine izgrađen, znači to je negdje bilo oko 9000 kvadrata, potpuno novog urgentnog centra sa hirurškim salama, sa posebnom infrastrukturom za kiseonik, za pacijente, za klimatizaciju, sa najmodernijom dijagnostičkom opremom, frezeniusom, dakle najmodernija strana oprema koja se mogla na svetu naći, anestezijološkom opremom. To je koštalo tada, dakle, potpuno nova zgrada, tako kompleksna, sa toliko skupom opremom, 39 miliona evra. Hoćete da mi kažete da je 65 miliona evra uloženo u glavnu železničku stanicu? Svako ko je bio pre i nakon rekonstrukcije glavne železničke stanice vidi da je tu malo urađen glanc, malo je okrečeno, malo je dodat poneki peron i to je sve. Da to košta duplo više, dakle, ne postoji ni teoretska šansa. Dakle, voleo bih da jednom neko uradi nezavisno veštačenje, neće to biti urađeno, naravno, dok je ove vlasti, i da mi nađe više, 1 evro više od 15 miliona evra da je uloženo u tu železničku stanicu, a 65 miliona evra građana Srbije je otišlo pod izvođačima po pravilu Srpske napredne stranke, odnosno na Andriće Venac i u Nemanjinu, ne znam kako već dele taj novac, ali u svakom slučaju i Aleksandar Vučić je na čelu te koruptivne hobotice, njegovo okruženje je na čelu te koruptivne hobotice. Ako se tu gde se uzimaju desetine miliona evra, to se ne uzima bez Vučićeve saglasnosti i u tom smislu, dakle, odgovornost zaista ide do samog vrha. Tako da je bizarno kada Aleksandar Vučić govori o političkoj odgovornosti, a ne govori o svojoj odgovornosti i ne govori o odgovornosti Miloša Vučevića, koji ne samo bio gradonačelnik za vreme rekonstrukcije železničke stanice. Dakle, ne govorim zbog toga što je on formalno bio na čelu grada, nego je bio nadležan i odgovoran za građevinsku inspekciju. Šta je gradska građevinska inspekcija uradila takođe povodom te rekonstrukcije, takođe povodom navoda i ukazivanja ljudi koji su radili u nadzoru da je nadstrešnica preopterećena, da mora da se rastereti, da mora da se proceni održivost te nadstrešnice? Ništa, očigledno ništa, jer se zna, to je koruptivni posao, tu su neke desetine miliona evra, to je šef odobrio, jer ne može da se radi ništa u ovoj zemlji dok šef ne odobri i na kraju i završimo kako završimo. I onda pričamo o političkoj odgovornosti. Dakle, greš je tu i oni iz opozicije i iz nevladinog sektora koji traže samo Vesićevu ostavku. Lako će se Vučić odreći Vesića. I Vučevićevu. I Momirovića. Vučevića već neće, jer je predsednik stranke i predsednik vlade. Ali pitanje je to, evo to hoću, pošto smo počeli, šta je domet istrage? Pitanje je, dakle, opet ono pitanje koga će Vučić da se odrekne. Opet je samo pitanje koga će Vučić da se odrekne. I vi kažete koga je spreman. Ja kažem, potpuno je neprihvatljivo tražiti ostavku samo ministra, zato što nije Vesić izmislio koruptivni sistem Srpske napredne stranke, nije on čelo tog koruptivnog sistema. Drugo, setimo se da je Gašić primoran bio da podnese ostavku zbog neprimerene izjave.
Naterao ga je Vučić zbog pritiska javnosti. Gašić mu je mnogo važniji nego Vesić, a mnogo će se lakše odreći Vesića koji nema neko utemeljenje u stranci. Gašić ima utemeljenje u Srpskoj naprednoj stranci. Privremeno ga se odrekao da bi ga posle vratio na još višu funkciju, ali to je mera u kojoj ministar podnosi ostavku. Zbog neprimerene izjave, zbog 14 mrtvih, ja se izvinjavam, podnosi ostavku cijela vlada i cijela vlada mora da ode. I zbog objektivne odgovornosti, a boga mi zbog subjektivne, ponavljam još jednom, Vučević je bio nadležan i odgovoran za gradsku građevinsku inspekciju u trenucima rekonstrukcije i u vremenima u kojima je ukazivano da ta rekonstrukcija nije uzela u obzir opterećenost nadstrešnice, da ona nije bila dovoljno obezbeđena. Čuli smo gospodina Đajića, on je to sjajno objasnio i nažalost, evo, suočavamo se sa tim da zaista nama novo rekonstruisani objekti padaju, prokišnjavaju samo zbog toga što se navodno ulažu desetine miliona evra, a zapravo se samo zamazuje i farba i kreči i ništa konkretno ne radi. Hoće li na kraju i sama istraga biti zamazana, prefarbana kao i to? Jer evo, ako uzmemo nekoliko stvari, novosti kažu, sve dokaze čuva MUP, češlja se dokumentacija. Čujemo, u stvari ni da čujemo, evo u Politici, da kada je saslušano 40 ljudi, je li to vama deluje da je jedna, da je ozbiljan posao koji je uzelo više tužilaštvo? Čuli smo već od tužiteljke Saović, za 40, za dva dana jednostavno teško da možete objektivno saslušati nekog, to takve istrage zahtevaju da nekoliko sati saslušavate svakog. Fizički je nemoguće saslušati 40 ljudi za dva dana, a posebno bez dokumentacije to nije realno da se učini. Pritom, sama svedočenja kao svedočenja mogu da se svedu na to da li se smatraš krivim i odgovornim za nešto ili se ne smatraš, bez... jer čujemo da predstavnici režima govore o tome da nadstrešnica nije ni rekonstruisana. Bar 100.000 Novosađana, 200.000 Novosađana, pošto je to trajalo i trajalo, je svojim očima videlo trenutak kada, odnosno dane i nedelje kada je nadstrešnica rekonstruisana i kada se radilo na njoj. Dakle, oni sad već očekuju da verujemo više njima nego svojim očima. To je toliko uzelo maha. Zapravo se obraćaju samo sopstvenim biračima sve vreme. Sve ovo čekanje, a čekali su satima da izveste koliko ima mrtvih. Vi ste znali, to ste napisali na društvenoj mreži, da ste znali 3 sata ranije. Ja sam objavio na Twitteru 3 sata ranije da je dvocifren broj mrtvih. I to je 3 sata pre nego što su uopšte objavili da ima mrtvih. Sve vreme je zvanično bilo samo povređenih. Svako iole obavešteno na ovom sadu je znao već tada da ima 11 mrtvih. Nije se znalo za svi 14, znalo se već za 11. 3 sata su oni smišljali message box, šta će i koja će poruke uputiti javnosti. 3 sata su se bavili oni time da im ne padne rejting, na koji način će medijski istupiti, na koji način će oni optužiti opoziciju da zloupotrebljava situaciju, na koji način će da speru svu odgovornost sa sebe, umesto da izjave saučešće porodicama, umesto da se bave posledicama tragedije, umesto da se bave uzrocima tragedije, oni su se bavili samo marketingom. Zato te istrage se počinju i završavaju se u medijima, počinju i završavaju se tako što Vučić najavljuje da će biti odgovornih i na kraju odgovornih nema. Setimo se konačno helikoptera gde je očigledno bilo da su ljudi stradali upravo zbog političara i upravo zbog potrebe političara da se promovišu. Niko nije za to odgovarao. Čak su naprotiv pilota optužili da je bio alkoholičar. I svi ti skandali vezani za režim nikada nisu doživjeli epilog i nikada nisu bili odgovorni oni koji su očigledno snosili makar deo odgovornosti za to što se dogodilo. Ali sad drugačije, jel postoji taj kumulativni efekat baš zbog ovoga što kažete, svi ti slučajevi do sada nisu. Pa evo i taj message, ajde da ostanemo, vratit ćemo se na to prvo, nije rekonstruisana nadstrešnica, pa zašto su, je li to bio dobar odabir za prvu poruku? Od tabloida do samog predsjednika. To je bio katastrofalan odabir. Prvo zbog toga što se znalo i videlo da je rekonstruisana nadstrešnica, bilo je u medijima, su bile fotografije da se rekonstruiše nadstrešnica pre nekoliko meseci. Ili, dobro, posle sam ali čak, dakle, šminkanje. Ali, da, ali i to je... Ali ako nije rekonstruisana, je li to isto problem? Sve je to šminkanje. Sve je to šminkanje, ali očigledno bila poremećena statika nadstrešnica, jer vi 3 puta rekonstruišete jedan te isti objekat. 3 puta, dakle, zapravo pljačkate budžet
na jednom te istom objektu, jer niko ne može da mi objasni da je potrebno 3 puta u 4 godine da se rekonstruiše jedna te ista železnička stanica koja je funkcionisala odlično i pre tih rekonstrukcija, nažalost, mnogo bolje i mnogo sigurnije nego pre tih rekonstrukcija. I u tom smislu jasno je da je taj message box bio tragično loš, ne samo zbog toga što je poznato da je bilo rekonstrukcija nadstrešnice, nego i zbog toga što se postavlja logično pitanje, čekaj, da li ste 65 miliona evra za rekonstrukciju jednog objekta, a ostavili ste opasnu nadstrešnicu koja nije dovoljno obezbeđena i u to niste dali 5 para. Dakle, i u jednoj i drugoj situaciji, iako se dogodila, iako se nije dogodila rekonstrukcija nadstrešnice, njihova pozicija je potpuno neodbranjiva. Kako se stanovište, kažem, gradonačelnika koji je bio nadležan i odgovoran za gradske građevinske inspekcije, tako se stanovište jednog i drugog ministra i konačno sve do samog vrha. I u tom smislu, tražiti ostavku samo ministra je kontraproduktivno, jer će se ministra oni odreći pa odreći, ne zbog opozicije, nego zbog sopstvenih birača. Dakle, zbog one javnosti zbog kojim se oni sve vreme i obraćaju. Oni se ne obraćaju svima. Dakle, tražiti ostavku vlade. Dakle, da, oni se ne obraćaju svima. Svi ti message boxovi, ali, odnosno sve te poruke, sve te marketinške kampanje, svi ti spinovi služe da bi se oni verni glasači Srpske napredne stranke koji glasaju za tu stranku očuvali. Oni ne računaju na opozicione glasače, oni gledaju da sačuvaju, dakle, to što će vređati inteligenciju opozicionim biračima njima ne znači mnogo. Njima je bitno da kroz svoje medije upute poruke. Ali hoće kada Ana Brnabić kaže opoziciji je žao što nije više ljudi krivo, što nije više ljudi poginulo, i kada se poredi sa 2 nesrećna slučaja sa kontrastom i lounge-om u Novom Sadu. Dakle, može to da se osoba, poredi? Osoba koja takvu izjavu izjavi pokazuje ozbiljan moralni intelektualni deficit. I ovo je eufemizam. Mm-hmm. Dakle, mnogo bih se grublje izrazio da nismo na televiziji. Jeli? Uporediti to sa lounge-om gde je požar podmetnut, dakle čovjek je došao i zapalio taj lokal, ili uporediti sa kontrastom, sa objektima koji su privatni, gde su bili odgovorni privatnici, gde su ti privatnici završili u zatvoru, je toliko gnusno, pogrešno i takva zamena teza da čovjek može samo da zanemi nad bezobzirnošću, beskrupuloznošću i bezobrazlukom osobe koja tako nešto izjavljuje. Oni se sad pokušavaju rukama i nogama da izvade nekakve slučajeve koji bi ličili na ovo. Ne postoji ni jedan slučaj koji bi ličio na ovo. Niko nije stradao zbog tolike korupcije i nemara vlasti na ovakav način ni u Evropi, a ni šire. Mi smo država u kojoj je ova vlast postala opasna po živote građana. I u tom smislu mogu oni da lažu, mogu da spinuju, mogu da izmišljaju gluposti, da prave paralele koje su potpuno neodržive. Istina ostaje, oni su postali opasni po sve nas. Ja sam na to upozoravao da će doći po sve nas. Nažalost, došli su mnogo brže nego što sam očekivao i zaista se ne može niko osjećati sigurnim više za ovog režima. Pa čekajte, konačno evo, ne moramo ići vozom. Hajde, idemo avionom, pa prokišavim aerodrom nakon rekonstrukcije. Dakle, sutra će nekom na aerodromu pasti nešto na glavu. Iako su ga rekonstruisali, Bog zna kako su udarili glanc. Oni samo glancaju. Glancaju javnost, glancaju objekte, glancaju železničke stanice i aerodrome i kradu novac. A šta rade građani, šta radi opozicija? Sutra je protest u Novom Sadu. Da li osjećate da će sutra, baš zbog evo malo pre tog pomenutog kumulativnog efekta i svega što se dešavalo u posljednjih 10 godina, nešto biti drugačije? Da je ta nadstrešnica, kako se kaže, iznad svih nas i da će se to vidjeti, da je narod odlučen, da... Pa, građani sad nikako ne smeju da se prepuste očajanju. Jer svako od nas ima porodice, svako od nas ima sebi bliske, svakog na neki način ovaj koruptivni sistem ugrožava ili potencijalno ugrožava i vreme je da ih, ako ništa drugo, nateramo da snose odgovornost za ono što su činili. Ali da li vidite, izvinite, da je vlast toga svesna, da je uplašena, evo, spominje se Expo, da je sad Expo zbog hajke ugrožen, te da Vučić treba da odluči, hoće li, protesti su oko litijuma, dakle, da li vidite da vlast
pokazuje znak straha. Jasno je da će na Expo ukrasti milijarde, ne desetine miliona, dakle Vučić se neće odreći milijardi, nije se odrekao ni do sada, pa neće ni sada. Oni će činiti sve da skrenu s teme. Oni će sada izbacivati, oni će sada se svađati opet i sa Hrvatima, i sa Bosancima, i sa Albancima, izmišljati koje kakve probleme, izmišljati koje kakve afere, hvatati se kao očajnik za svaku slamčicu, pokušavajući da ovu temu jednostavno skrenu s dnevnog reda. Pa će uspjeti? I očekivat ćemo sve. Pa, ako nam je posle 12 godina, ako uspeju zaista da veći deo javnosti skrenu sa ove teme, onda je pitanje ima li nam spasa i koliko vredi živjeti u ovoj zemlji, koliko dakle će onda svako ko je svestan šta se dešava treba da beži iz ove zemlje glavom bez obzira. Bar bih to deci savjetao, ne nama koji, jer mislim govorimo o sebi, vi ste mlađi, ne nama kojima prosto ne preostaje ništa drugo nego da živimo tu, nego svima ostalima. Bežite deco odavde. Ako se pomirimo s tim, pre svega mi kao starije generacije, da pogine dete od 6 godina zato što je neko ukrao desetine miliona evra, onda u ovoj zemlji nema budućnosti i onda iz ove zemlje treba bežati bukvalno glavom bez obzira. Ajde, vidjet ćemo sutra, dakle, taj protest u Novom Sadu, grad je i danas u žalosti. Vama najlepše hvala što ste bili gost novog dana. Bojan Pajtić je bio gost televizije N1.